Dobili smo informaciju da je došlo do... Pa je ovo bilo pričvršeno, ovaj lim ili ne? Ne, to je stari lim koji je demontiran. Aha. Po informacijama koje imamo, to je juče izvršeno, ali nije završena, a završeno spuštenje lima sa krova starog. Da. Je to spušteno sa krova ili ga je vetar oduvao? Ne, to je vetar oduvao. Sve vetar oduvao? Da. Milica, šta vi možete kažete? Evo, došli smo posle informacija, nažalost. Svaka čast. Se desilo to što se desilo, nevreme, ono što je najbitnije, što je bilo moje prvo pitanje izvođaču, koji me upravo zove, je da li je bilo povređenih, na svu sreću nije, ali činjenica da smo dobro prošli, hvala Bogu. Ali ovaj lim je trebao da se spusti dole, bio je na krovu. Ono što je dobro u nesreći je što imamo već pokriven krov, a ovaj lim je bio, dakle, stari lim koji je ostao gore i koji je sad ovde. Ali je samo ostavljen bio, je li tako? Nemam tačne informacije jer ja nisam bio na krovu. Bojana, to je za pretpostaviti da je tako. On nije bio pričvršćen, vetar ga podigo i... To je, pretpostavljamo, lim koji je bio spremljen sutra ili preko sutra da se spušti. Da. E, umeđu vremenu je došlo nevreme, podiglo ga. Sreće u nesreće, što kaže Milica, da ovde nije bilo ljudi, da čak ni jedan automobil nije. Da. A ovo sve što vidimo, ovaj lim, to je sve palo od osku. Pa to je bombardovanje bilo. Dobro. Hvala vam lepo i svaka vam čast što ste ovde. To je naš posao.